Kaže Katarina Pamić. Vanila Vladetić. Gordana Gavrilović. Nema tu. Idemo dalje. Bojka Đorđija. Ivana Karadunović. Bolesna. Izašla je loša. Jasmina Bukajnović. Pazi, ja sam opasan. Ne možeš tako. Adela Pantelić. Sandra Petrović. Carmena Anđelka Zečević. Ja i Milica znam. Dobro, nego koga Milica zna, tako Milica. Evo ga. Evo ja i Milica. Evo ti. Za pamjetu. Tako te pamjetna kao mediju. Hvala i sreću. A vi ste nam potpisali da vidite? Jesi, jesi. Ti si ja i Rafael? Da. Mirjana Krajinović. Predivlje. Evo, kakva lepotica. Wow.
Kašin Karagunović. Kumije njemu dvije. Tako je, Karagunović, pazi. Da li sam prvo javio da sam ovo pravo prirode visine? Nisam ja bila te visine, da znaš. Smanjila sam. Karagunović. Dragan Kostović. Hvala. Jesam. To je Dragan Kostović bio. Nenad Ristić. Bogo, osam. Jer da zovete nešto? Ja sam. Ne. A kako je Bošter? Idemo dalje. Aha, te sorte. Saša Stojanović. Evo, odmah. Saša. Vidim se. Pazi da Saša najbolje ne kaže. Tako da znaš da nisi skipao iz korena. Ovo je Stojković, ja ste vjerojatno. A dobro, nima. Ti si Saša, je? Saša. Ivo Brković. A gdje si si Brković? Tebe nema ko da te snimi.
moraš da udaljiš, udaljiš ga, udaljiš. Možeš da udaljiš, udaljiš. E, tako. Neka neko snimi ovo njega i mene. Evo, evo. Live, live, live. Give me the live. Odlično. Kao bombona. Maco, ja tebi knjižicu da ti dam. Knjiga. Ova knjiga je tvoja. Hvala, Vendručiće. Čekaj, čekaj, ja slikaj. Evo je. Nekva knjiga je. Evo je, evo je. Da. Evo knjiga. Da ste vi. Knjiga da ne vidi se tvoja glava to. Slikamo. Čekaj, knjigu ćemo da metemo lako. Tako je. Vendručiće. Tako je. Tako je. Što je bio? Nije. A nije? Ono je Č, a ti si pribišeć. Tako je. Oliver Sabo Bakar. Bakar. Sabo. Ovo je više, ovo je više. Hoć, vođi. Jo, Kesar. E, Kesar, da. Ja sam sedela sa Melom Zabošom. Učila sam malo manja. Ovo je Kesar. Dakle, Maco, gotovo. Samo batar, batarč, nema više ništa. E, saradnici. Pa saradnici, to ste rekli da ne može. Ne može. Nijed, nisu ni dobijaš. Četiri, pet knjige, ne znam, ja ću vidim ono tamo moje. Sa igra. Ne, ovo su potpisane i to su za ove kolege koji su trenutno na bolu. Da. A može da se slika i oni pa posle da, da, dobro. A zašto ne želim? Kada dođe neko, kada je to, iz izbora. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Pa nek se slikaju i ponavljaju. Pa da, pozvarno. Videli ste. Ima 200 dinara, može se kupiti mikro.